Nana, jel ti to nešto praviš? Hoću sarmu za novu godinu. Biće dobro za doček u tebe. Pa valjda ćete i vi dočekivati novu godinu. Šta kod mene je za doček? Pa ja planirao kod tebe doći pa da ono u 12 sati poljubimo se, čestitamo. Bože me sačuvaj, u 12 da mi dolaziš ti. Da. Imaš ti koga ljubiti, kog si do sad ljubio? A to je stara priča. Ne znam ja. Čekam godinu dana i ti me teraš od kuće. Ti čekaj kućeš. Ti koliko god hoćeš. Nemoj mi o tome uopšte. Pa vidiš da... kako se pravi sarma, znaš to? Vidim. A to, vidiš, tu staviš, znači, meso po volji kako hoćeš, da ja znam. Ide on tvoju nauči nešto da radi. Ne možeš nju naučiti ni... Znači, uzmi ti, možeš i ti, ako si muškarac, muškarci kuvaju bolje nek žene. Pa zato sam došao kod tebe. Kupi malo mesa koje volite različitoga i malo i suvoga, sasečeš tu crnog luka, belog luka, peršuna. Malo riže, jedno jaje, bibera, sol, još ti to zapamtiti. Pa ne valja u staroj godini da se uči, već iduće godine. Pa ću doći na... da me naučiš. Jao. Viš kako ti to lepo znaš. Oh, koja je mene ovo sarma po redu, Bog zna, ja... Da Bog da dosta ovo pravila. Ja kuvam samo za novu godinu sarmu. Ja kuvam često sarmu. Idi tamo u nabavku i kuvajte čoveče. A nemoj da usnu da bi došao ni usnu da mi u 12 noću. Da čestitam. Ne. Ajde. Dobro. Ja imam stvarno posla. Ne znam kod udara. Dobro, doviđenja. Doviđenja i... Sretna vam nova godina!